jako mi toplo, samo žedno, razumeš? A gledaj, kad sam došao sad na ovu česmu, sam se setio nešto. Ste čuli ono kad je u Laudonovcu tu kod nas, razumeš, u Komšilu, kad su otkrili onaj izvor vode, ali ne makar kakve vode, nego one muške vode, razumeš. Pa kako ko pije, sam se nekako nabuđi, razumeš. Žene oduševljene, sve su terale muževe da i dedu tamo na taj izvor da napune vode, da ima, da razumeš, da im bude lepo, razumeš. Pa napravili su i česmu. Pa šta da ti pričam, naroda koliko god doće, što se u redovima čekalo da napune, poneli kanistere, bure, flaše, šta ti ja znam? Ele mi naš Lala normalno se prišljamčio tu, razumeš, i onda uzme malko vode. Ali ponu jednu malu ovako flašicu, šta da ti, ko mali fićok, razumeš. I sad ovi ljudi što su čekali, ovi sa silnim ambalažama, razumeš, gledaju ga, kaže, Lalo, pa šta si ti došao da uzmeš ovu mušku vodu, u šta da meteš, pa to ti malo, pa treba ti, jel? Taman tebe, kaže, ne treba, meni. Kako ti ne treba, kaže, gle, mi svi punimo da imamo i kući, da ne dolazimo svaki dan. Meni je, kaže, dosta i to malo. Ja i onako volim samo da podjebavam.